Kalman Betov, Ajan, crveni ugao. Šasan Danilo, plavi, Ukrajina. Prva runda, nadam se da će ova biti bolja od one prethodne. Mislim da je ona jedna od najgorih rundi, najgorih mečeva koje sam gledao. Ovo je već bolje. Ovi će da operu obraz prethodnicima, ali ovi ne daju svoj obraz. Ovo su školovani bokseri. Odličan Danilo. Ovo je moglo da dođe do sudara glava, moglo je nešto da pukne. Promašili su obojica. Sadnjim rukama došla glava do glave, ali nije bilo udara. Odličan prednji kroše Ukrajinca, pokušao je desnim kroševom da to sve završi. Obojice su sada pogodili levim rukama. Dosta visoko drži glavu Danilo. Jasan. Lep stil kod oba boksera. I da, ovo je nesporski. I da vidimo javna zbog držanja. Ovo je sve u redu, konkretno od strane sudije. 10 sekundi. I ovo ne bi trebalo da traje dugo, sada je sve u redu. Početak druge runde. Da li će Ukrajinac nastaviti sa snažnim udarcima? Evo, aperkata, mada ozbiljno mu je podignuta glava, brada. Lepo ga povukao sa sobom, ako ja padam i ti ćeš. Odličan prednji direkt Ukrajinca. Desni pa levi aperkat. Opšta trka po ringu u zagrljaju. Odlične eskivaže Ukrajinca. Kametova. Ali loš boks. Jednog i drugog. Šta se ovo dešava?
Kalogmetov jako loše koristi svoju visinu, svoju dužinu ruku. Opet držanje i da vidimo, neko će dobiti javno. Da, dobit će Ukrajinac javnu. Žasan Danilo, sada će onda jurne još više, pravit će sve više greške i napravit će ništa od boksa. Mislim, oni ko se vrate u svoju zemlju neće im dozvoliti više da nastupaju van zbog ovakvog načina boksovanja. Nemoguće da nema ni jedan dobar potez, a već je druga runda na kraju. Idemo. Treća runda. Nadam se da će biti bolje. I bolje su počeli. Koliko će trajati, vidjet ćemo. Na ovakav način je zahtevan. Odlično je počeo ovu rundu Danilo. Ali sve poremeti Ajan. Kalogmetov Ajan. Dugo prezime. Opet se ipak je malo van ringa Ukrajinac, malo sam se ja uplašio. Javna opomena. Biće ovde još štošta, a ponajmanje boks. Ne znam šta bi da kažem ovde. Dobro, tamo je bar podijum, pa i da padne nije strašno. Još jedna javna opomena. Ostalo je još vremena za još jednu javnu opomenu. Sada je već jako počeo Žasan Danilo. Ali nema snage ni za što. Tako da od ove borbe gotovo ništa. Ne da mu doktor da drži ruke na konopcima, zašto bi držao? Da, može. 20 sekundi. Nekako izguro smo i ovu borbu. Izguraše i oni. Naši su sad da počnu da boksuju. I ovo će biti kraj. Da se više ne muče. A i da ne padaju.
Podijeljenom odlukom sudija. Podeljena odluka sudija. U korner. Danilo Dastan. Ukrajina. Danilo Ukrajina. A Jan